Ovo otvaranje start-up centra u Pirotu jeste u stvari nadogradnja našeg ZIP centra i nadogradnja nekih usluga koje mi već ovde pružamo. Sada konačno imamo šansu i mogućnost da pružimo jednu sveobuhvatnu podršku mladima u samozapošljavanju, u njihovom razvijanju novih ideja, novih biznisa, da budemo njihova podrška u daljem razvoju, u razvijanju novih radnih mesta. Ovde smo nekako akcenat stavili na IT sektor koji svakako jeste budućnost start-upa i ekonomskog razvoja uopšte. Kao što ste mogli da vidite, realizacijom ovog projekta dobili smo jedno 250 kvadrata moderno opremljenog, uređenog prostora gde IT zajednica može da se okuplja, da radi u nekim boljim uslovima, da zajednički organizuju neke zajedničke projekte, da razmenjuju ideje i iskustva i svakako jesu značajne edukacije koje ćemo ovde organizovati, naravno na one teme na koje to budu sami stanari start-upa iskazali potrebu, a uz pomoć različitih obuka moći će da rekrutuju i svoje kadrove koji su svakako deficitarni u ovom sektoru. Ono što jeste značajno je to što stanari start-up centra mogu da računaju konstantno na našu podršku ovde, mogu da dobijaju, da budu pravno-financijski savjetovani, uz našu podršku da budu i projektno podržane ove njihove ideje i mi se zaista nadamo i jedva čekamo da upravo ovde se rode i razvijaju neke nove ideje, a start-up centar će svakako biti njihova podrška na tom putu.